imamo zadovoljstvo da vam predstavimo dve nove devojke koje su polaznice regionalnog centra za talente. Ovog jutra pričamo o jezicima, pričamo o tome koliko je lepo čitati i baviti se i drugim jezicima. Naime, moje gošće ovoga jutra su Lara Đinisov, ona je iz grupe za engleski jezik. Lara, dobro jutro, dobro nam došla. Dobro jutro. I Sofija Milenković, ona iz grupe za književnost Regionalnog centra za talente. Sofija, dobro jutro tebi, dobro nam došla. Dobro jutro, hvala. E sad, ono što je interesantno, Lara, moram da krenem od tebe. Ti nam dolaziš iz Debeljače, znaš čak 4 jezika, što je u tvom uzrastu onako izuzetno. Imaš koliko, 14 ili 15 14. godina? 14. Tek 14 godina. I očigledno, s obzirom da si u grupi za engleski jezik, da voliš jezik i da voliš da ih proučavaš. Jel smo u pravu? Naravno. Da svi, ajde prvo reci sama, koje jezike sve znaš? Za sad. Za sad znam srpski, mađarski, engleski i nemački učim. To učiš ovako samo, odnosno samo učiš nemački jezik? Da, više samo oko, pored škole. Dobro. Odakle ta ljubav prema jezicima? Pa ja mislim, od malena kako sam se pridružila već od početka 4. razreda, internetu, mislim da je pre svega počelo od engleskog, kad sam počela da gledam više strane videe i tad sam počela da učim engleski i onda se to samo proširilo i na ostale jezike. Jel imaš onda želju da naučiš još neki jezik, s obzirom da imaš tek 14 godina, da ti imaš ceo život da učiš jezike? Definitivno bih naučila još dosta jezika. Recimo, neki romanski jezici, italijanski, francuski? Definitivno bih učila španski u životu. Dobro. Rumunski. Dobro. I pa dosta još jezika. Za sada, ako dodaš sve ovo nešto, neki azijski bi jezik bilo... bih isto definitivno naučila. Samo što znam da su dosta komplikovani i da bi to zahtevalo vremena. E sad, Sofija, ali ti voliš isto strane jezike, mada savladati srpski jezik je već onako popriličan poduhvat. Šta ti voliš osim srpskog jezika? I kad govorim o srpskom jeziku, šta je tu, da li tu prevladava ljubav prema književnosti ili prema gramatici? Pa, volim dosta i strane jezike, ali najviše bih istakla engleski, ali pored engleskog malo više volim književnost od srpskog. I kad bih morala da poredim i gramatiku i književnost, definitivno bih se odlučila za književnost, zato što nekako imam više želju prema tome i to me vuče nekako više na tu stranu. Dobro. E sad, ono što je veoma bitno jeste da ste se obe takmičile, republičko takmičile, tako jedna i druga u istraživačkim radovima. I naravno pričamo o tome i o rezultatima koje ste ostvarile. Lara, hoćemo da krenemo od tebe, dakle, engleski jezik, Maša. Jedna veoma interesantna tema. Samo si nam i nagovestila, nisi mi rekla čemu si radila, evo sad ćeš reći. Istorija i kultura muzike je u pitanju. Pošto sam i u bendu, to mi je definitivno zateklo zainteresovanje i od malena nekako cijela istorija. I tema celog rada je bila kako muzika utiče na ceo naš svakodnevni život, a mi sami to ni ne primetimo. To si sve morala na engleskom jeziku da napišeš. I gde si nalazila literature? To je literatura morala da bude na engleskom jeziku. Kako je to izgledalo? Da, sve na engleskom bilo. Sve baš. I pa na internetu se uglavnom našle informacije. Ali i dosta sam i znala i ovako, što me naučio moj nastavnik iz muzičkog. I zbog njega sam i zavolila istoriju i celu tu kulturu, posebno zbog stare Grčke. Znači, muzika, eto, još i stare Grčke vodi negde poreklo. Da, cela istorija, posebno kad gledamo i na takmičenje i na takve stvari, to već iz cijelog starog svijeta dotiče i to je nešto što sam posebno voljela da istražim o tome i uživala u tome. I koja rezultata si ti ostvarila na ovoj republičkoj smotri? Bila sam drugo mesto. Jesi ti zadovoljna? Veoma. To je onako popriličan uspeh, naročito kada pričamo o tome da si ti pričala, da si potpuno drugi jezik. Dakle, da kažemo da su i srpski i mađarski negde tvoji materni jezici, da, a da si se bavila potpuno nekim jezikom koji nema veze ni sa srpskim ni sa mađarskim jezikom, pa je, ja mislim, time i tvoj uspeh mnogo veći. Što se tiče tebe, Sofija, književnost, je li to bila tema rada? Ne, tema rada je bila upoređivanje romana i romana Kirka iz novog i starijeg doba. Moram samo da kažem da sam se ja zainteresovala za mitologiju već od prvih časova književnosti, kad smo mi počeli da pričamo o tome. Bavili smo se grčkom i slovenskom mitologijom,
I onda je to mene baš zainteresovalo. To su vam interesantne teme, sadrži, da. Odlučila sam da se da pišem rad na tu temu, naravno uz pomoć mentora Vanje Jekić. Vanje Jekić, i Vanje Jekić, da. Ja sam uspela da nađem temu koju ću da pišem. I do kakvih saznanja onako tebi najinteresantnijih si ti došla? Pa nekako, ne znam, preporučila bih svima koji vole mitologiju da pročitaju taj roman, jer je jako poučanje i jako je lep je za čitanje baš. Mislim, kroz ceo roman pratimo tu jednu ženu, Kirku, koja od malih nogu, od malog deteta postaje odrasla žena koja od malena nije znala da se zauzme za sebe i uvijek je bila u senci ostalih braća i sestara, a kada odraste postala je sasvim svoja i nekako svoja žena. Onako, baš roman sa dobrom porukom. Da. Hajde još jedan put, kako se zove roman? Kirka. Kirka. Dakle, eto, jedna topla preporuka naše gošće Sofije Milenković, šta da čitate tokom ovih letnjih meseci. Što se tiče Republičke smotre, kako si ti prošla? S obzirom da je bio određen broj bodova koji je morao da se prođe, ja nažalost nisam prošla, ali ja smatram da sam ja uspela samim tim što sam i otišla na to takmičenje i što sam napisala ceo taj rad. Upravo to. I uopšte kada pričamo i sa vašim mentorima i sa vašim profesorima, sam odlazak na neko republičko takmičenje je već veliki uspeh s obzirom da je tu i velika konkurencija. To su deca iz cele republike. Pa kad vi dođete već na jednu takvu smotru, samim tim ste već opravdali sve ono što je uloženo u vas i pokazali zapravo koliko ste vredni, koliko ste zapravo tu da privučete našu pažnju. Zato volimo da vas predstavljamo u okviru Buđenja s televiziju Pančevo, da vide to naši gledalci na kome je naša budućnost. Obe ste tek učenice, odnosno sada ćete da krenete u osmi razred. Lara, ti nam dolaziš iz Debeljače. Kako se zove osnovna škola u Debeljače? Moša Pijade. Kakve su tvoje ambicije kada se završi ta osnovna škola? Šta dalje? Da upišem filološku gimnaziju, to je moj najveći cilj, i verovatno u inostranstvu da završim fakultet. Ti baš imaš ozbiljne ciljeve. Da, već sad znam već da želim. Odlično, imaš neku određenu zemlju gde bi volila da nastaviš školovanje? Pa možda u Austriji. To mi je negde tu. A i blizu nam je. Pa da, nije tu daleko, imam i porodicu i sve, ali... Odlično. I zato i učim nemački jezik. Pa kako ti ide? Nekako se uklapa taj nemački u taj engleski? Definitivno se uklapa i sa mađarskim i sa engleskim, i tu su negde reči, sve se nekako sklopi opet. I nije ti teško da putuješ, sad ideš, to sam to odmah pitala, kako dolaziš na časove u okviru regionalnog centra? Dolazim prevozom i zavisi kako kad. I to ti ne predstavlja nikakav problem, voliš ne da dođeš? Ne predstavlja mi, kad uživam u nečemu i kad idem na časove u kojima uživam, to mi nije nikakav problem. I možemo da kažemo ko je tvoj mentor u regionalnom centru za talent? Naravno, Bojana Adamović-Ilić. Dobro. Ti si već rekla što se tiče književnosti. Kako ti vidiš svoju budućnost bar za sada, odnosno želje su da upišeš šta kad završiš osnovnu školu? Inače, ideš u Stevičinu školu, tako? Da, Stevica Jovanović. Ja posle osnovne škole upisat ću, to je plan mi je za sada, da upišem gimnaziju ovde u Pančevu. A kaži koji smer hoćeš da upišeš? Pa ja sad ne znam tačno, nisam se još odlučila, za sad mi je prirodni nekako u glavi, ali možda se desi da upišem i društveni, nikad ne znam, može puno stvari da se promeni za tih mesec dana. Ali onda moram, Sofija, da te pitam da li onda tu postoji i neka ljubavi prema matematici, prema fizici, prema tim prirodnim naukama? Da. Ili ima, jesi išla i na takmičenje iz toga ili... Nisam išla u okviru Centra za talente, ali uglavnom sam išla sa školskim takmičenjem. Sada skoro ne, zato što nisam imala mesta, jer sam u školi išla na već neka dva takmičenja, ali ranije sam išla non stop na matematiku i na teoriju. Znači, odatle onda i ljubav. Pa dobro, to može nekako da se uklopi, ali dobro, imaš još godinu dana vremena da smisliš da li će biti taj društveni ili prirodni smer. Laro, baviš se muzikom. Kako se zove bend? Električna simfonija. I koliko vas je u bendu? Nas četvoro. Dobro, i nastupate negde? Uskoro nastupamo kod nas u selu za seosku slavu 19. augusta. Sad ovog, znači za dve nedelje, malo manje. Sledeće nedelje? Da, već nastupam. Bravo, znači to će da bude, to znači da ima sad vežbanje onako da se baš pripremate. Da, dosta već sad. Pošto je sad i sezona odmora i često ide neko na letovanje,
pa zato uvek ide neko, uvek je neko tu pa vežbamo. Odlično, jel ima treme pre taj nastup, barem one pozitivne treme, onako budete što bolji? Ja sad ne nastupam, pošto sam ja tek nedavno u bendu, ali mislim da će da kažem razvale, da će da bude savršeno. Naravno, ali će svakako biti tu da ih podržiš. Naravno, od početka i do kraja podrška. Bravo. Sofija, šta ti radiš tokom ovih letnjih meseci dok još trajeva, još malo ste na raspustu, uskoro počinje nova školska godina? Pa ništa, uglavnom se odmaram od škole, ali moram da kažem da koliko god bio lep letnji raspust, ja se nekako uvek uželim škole iz svog razreda, jer mislim da je to ono što tokom školskih dana da se držimo jedni zbog drugih. I nema ništa lepše nego to druženje sa vršnjacima u školi. Da. Dobro. Da li onda imate planove da i u ovom osmom razredu idete i dalje na ta takmičenja, da osvojite nagrade? To negde se podrazumeva, je li tako, Lara? Da, još i iz hemije dodatno planiram, pošto ove godine sam isto, ali nisam imala neki veliki uspeh, zato što sam se sad već pretrpala sa svim takmičenjima i sa svime, ali sad sam već planirala za osmi razred tačno šta planiram. Ti kod tebe se sve zna? Naravno. Odlično. Unapred već, tako je i najbolje po meni. Dobro. A Sofija, koji su tvoji planovi? Pa ja ne znam za ostale predmete, ali ja ću definitivno da idem na književnost opet ove godine i da se potrudim da što bolje bude. A za ostale predmete ću da vidim kad krenem u školu. Jer da li ćeš ti će sad treba da se pripremiti za te prijemne ispite koji vas očekuju, pa ćete onako imati i dodatno još obaveza kada pričamo o tom osmom razredu. Dobro. Dakle, u svakom slučaju mi vam čestitamo na ovim sjajnim rezultatima koje ste ostvarili u prethodnoj školskoj godini. Da iskoristite maksimalno još ovo preostalo vreme na raspustu da se lepo odmorite. Dala se nam jednu odličnu ideju šta bi mogli da čitamo tokom ovih dana. A ja ću, Laro, da kažem da si ti nas pozvala na vašu slavu i eto da dođemo da slušamo i tvoj bend, da budemo sa tobom eto zajedno podrška njihovom tom nastupu u Debeljači. Hvala vam puno što ste izdvojili vreme, došli danas u Buđenju s Televiziju Pančevo. Naravno, pratim i šta se dešava u grupi za književnost, u grupi za engleski jezik, regionalni centar za talente i pričamo o svim uspesima koji vas tek u nekom narednom periodu očekuju. Važi? Hvala još jedan put što ste došli.